Super Boys di Pegart Studio. Dolaziš opet na moja vrata sa osmehom što ti je vredna zlata, ko da sve je još u redu najbolje. Pitam se, ko još sa takvim može, bar na tren, biti slepo činjen. Ja više ne mogu te naći, s kraja na kraj srca. Pitam se, ko još sa takvim može, bar na tren, biti slepo činje. Potrošit ćeš još jedno izvinjenje, da isprosiš, makar i sažaljenje. Za mene, to bi ti bilo posljednje. Jedan aplauz za Ivanu i Ninu. Ovo nije bilo zaista ni malo lako. I da suza, naravno. Hvala. Ja ću da se uključim i da kažem da, sudeći po reakcijama publike, Suzana dobija stipendiju za naredni semestar. Kaži, omogući će mi muž. Imaš vezu muž ti direktor. Od uvek sam želela da budem žena direktor. Sad ću da siđem da prokomentarišete najiskrenije Ivanu i Ninu. Ivanu, Ninu i Mladena. I Mladena. Mladene, pridruži nam se ponovo. Mladen. Ne znam, prošle jesen je bio koncert kod nas u Ljubljani, White Snake, tako da sam uživao. Remake-u, odlično je. A ovo zadnje mi je bilo najbolje. Čestita curama i Suzi. Pa ja bih samo tako rekla za sve. Ja mislim da
nimate ambicije svi se baviti profesionalno sa muzikom, neki ste stvarno tu zbog zabave, zbog da, da vam je to hobi. Ja mislim da ste svi u ovo vrijeme, dok ste u ovoj školi, mnogo napredovali i učite se i bolji ste i bolji i bolji. Ja mislim da to najbitnije što je. Tako da svima čestitke, dobri ste i samo nastavite tako dalje i pjevajte ili za hobi ili profesionalno tko hoće i to je to. Ja vam želim sve najbolje svima. Hvala. Prvenstveno mladi, a toliko talentovani i bilo je stvarno uživanje slušati vas. Sve troje i sve vas večeras i sve najbolje od srca vam želimo, što je rekla ona. Nebitno je da li ćete ovo raditi iz hobija ili ne, bitno je da volite to što radite. I samo napred. Učite jer uvek se uči, zaista. Koliko god da znate, nije dovoljno. I samo napred, od srca sve najbolje. Hvala, hvala. Mladene, ti si me podsjetio energijom i uopšte tim stylingom na kultnu seriju Sinovi anarhije i totalno si bio u tom vibe-u i super si bio. Nina i Ivana su prešli igricu. Vi treba da... Vi možete živite do posla, pretpostavljam i da radite. Samo nastavite. Dignite sada to na ovaj profi nivo i to je to. Ja moram samo da kažem da, evo, Ivana radi godinama već i takmičila se u raznim takmičenjima. Nina se sada po prvi put u stvari takmiči u Pinkovim zvezdama, a inače nikada pre toga nije ni svirala ni pevala. Čak radi u Zari. Mislim, eto, ja to uvek naglašavam. Devojka koja apsolutno nema veze s muzikom, nije išla ni u muzičku školu, a ovakav talent. Eto.